collecting rent. Run it up. First it with the Beamer, now I want the Benz. Spending all the bag like here I go again. Ćao ljudi, dobrošli Pedro Fiz YouTube kanal, ja sam Aca, a mi se danas spremamo za street race, drag race u Osijeku. Evo nas na pumpi, nemam pojma ni koja pumpa, ali bukvalno kao da će neko nevreme, kao da je Mordora, u stvari bi trebalo da bude preko vreme jer ima 40 stepeni napolje. Evo da vidite ekipu, svi smo u koloni, idemo, krećemo. Neki erovi, neke petice, jetijevi, mislim su ovi neki dizeli, neki 135 temovi, opet neki erovi, RS3, nice, i dva. TTS, crni i beli, a? Outside says chirp, not a camera phone. Told you I'ma make, keep the channels on. Why you acting different when the camera's on? Why you acting different like your paper long? 8 day wake up and I thank God. Bad decision got you wishing you could say nah. I say the giddy, you stigli smo. Stigli smo u Osijek, evo nas, na čepinu. Evo, stigli smo, petak je. Igi, kako je bilo, morate pitam, brate, jel bilo naporno, brate, u kolima, a? Evo sad se foliraš, bilo lagano. Šefe, ti si bio za mene dobar da pute, jel sam preglasan, a? Še malo sečke, jel smanjit ćemo. Ništa, idemo sad tamo da se malo, da probamo da rečem papirogi što možemo, čisto da bi sutra bili brži. Ja samo nadam da vreme ostane ovakvo, ali da ne padne kiša. Evo nas, dolazimo na stazu, ovdje leva je staza, a tamo ti je pravo, ono, ne znam, deo gde se možeš parkirati ako si osetio da se. Sad i da probamo nešto. Danas je petak, znači ponavljamo ovo i dalje još uvijek neslužbeno, da ne kažem nezvanično, tek smo se prijavili i čisto da bismo sutra bili brži. Su fondaši. Da, fondaši su jaki matori ovdje. Kako vremena pravi? Ozbiljno, brate, pa vidit ćeš, Hrvoj Riđan ti je jedan od najbržih ovdje, brate. Opa. Ovo je Nissan i isto, evo ti ga Riđan, brate. Tako onda... 350 Cabrio. Da. Je spremno, a? Ozbiljan, to je jedan od najbržih auta. E, a ovaj? Ja mislim da ovo je jedan od najbržih. O, stigo je Stavković, stigo Zokita. Evo, ovi naši se parkirali, matori, odmah kod Pjeskavica. Ljudi, petak, isprobamo stazu, malo pada kiša, malo nam trebaju vezice. Spremio sam auto, sve sam spremio u fulu, ali mi se neki pod šuspili dole malo otkačio i onda je krenuo da drlja. Zapravo nije krenuo da drlja, ali se vidi onako da visi. Pa smo uzeli, odnosno uzeo sam vezicu i rešit ću to vezicom kao i sve probleme na stazi. Ali katastrofa, počela kiša i evo ću sad probam još jedan trening. Sad ćemo da imamo. Smrdi, zapaljena guma, druže. Automatiku odradi sam, ali čudna je staza skroz, staza je sad mokra, pada kiša, toplo je, 27 stepeni je, znači totalno je ono urebes. Ali dobro, izmerio sam već dva treninga i oba puta sam vozio, jedan osi voze sporo, tako da sam vozio prvi put 13.0, vreme auto te 13.3, drugi put sam vozio 12.6, vreme auto 13.1. Sa 12.9, majku mu, sa 12.9, 32 vreme auto, sad mi je bolja reakcija, dosta za danas, ali sve vreme vozim niski 13, to je dobro.
Ko je, 12.01? Preko 0.1 i ovdje. A jebate kurac, sad kao vidim. Uvijem vam evo kako se... Ti mi ti što ideš 12.7, pa što evo. Čekaj, ej, ješi ko. 12.7, idem 12.1. Ideš kurac, 12.1. Pazim, zadragiju. Gdje? Kao ekskurzija. Gdje si išao? 12.7 si išao, non stop. 12.7. 12.7, 7.0. Znači, po Dragiju, 12.0. Ja sam 12.7, vidio sam 13.1. Čekaj, prestani, brate! Čuti malo, evo te. Deda, idi ti u S1, te brače, ti, bate. Čekaj, da dajde. Ok, ovo apartman je. Šta si rekao dalje? Onda 100? Gde je apartman? Dođi, bato. 101, brače, krevet. Ajde, vas dvojice. Pa ne, da se... Gde je 101? Evo. Brače, krevet. Ja, brate. Uuu, Iginj, dobro je. Matori, dobro je, brate, dobro je. Sviđa mi se, volim ove visoke krevete, znaš. Onako kao baba lakše sede na njih. Čekaj, da ispali sad. Ne znam, ali sviđa mi se ove TV kako sije, brate. Dobro? Ne, evo ću, opa. A, dobro, to je to. Pa imamo i neko svetlo iza televiziju. Da, da, pozadinsko, ambientalno. Evo, vidim, ja. To kad se budemo pipkali da možemo ambientalno da se osvetlimo. Joj bože, aj samo da se raspakujemo da jedemo nešto. Šta se raspakujemo? Šta se dešava? Najeli smo se, pazi, američki burgera. I ona svađa dalje u centru. I to je to. Idemo sad da... Da se intimiziramo. Uspavamo, nećemo se intimiziramo. Jedno smo na bračnom krevetu, ali nećemo, nećemo. Moramo ljudima da objasnimo večeras pravila. Igore, svi ne možemo večeras, brate, sutra ujutro. Brate, znači... ja neću ni sutra da te shvatim, najki mi. Večeras ni sutra. Ali eto, to je znači petak. Bilo je više zezanje nego što je bilo trkanje danas, isprobali smo auto, bilo je pretoplo, sutra će biti vjerojatno bolje. Je li tako? E da, i ovaj, probao sam, to nismo snimili, nisam snimio, probao sam njegov S8. Čak, neće, on se pravi, neće za kameru. Probao sam S8, otpisao njegovo, auto ide nenormalno. I to V8 turbo. Probat će sutra, ej. Čekaj, je to B turbo ili? Ne, to je V6 turbo. Ne, V8. I turbo. B turbo. Brda konja, ono, baš nenorman auto, ali najče fora se ti sviješ kao u foteljama, vrati. I on auto pun stvari, vrata, ide, ja sam jedan spođu 11.8, čovjek kaže da ide brže dosta. Da nisam dobro. Vidjet ćemo sutra, vrata. Ništa, idemo da se uspavamo. Eće. 15.8, da sad više nije toliko strašno. Probudili su nas ovi trkači i Vučko, nije normalno, probudili nas i jutro su 6:30. Oni su već sad zapalili na doručak, neki su preskočili već oprali auto, već su vjetno na stazi. Pošto Igor naša princezica, nisam mogao da ga probodim ranije, jedva sam ga i sad digao, tako da mi ćemo oko 8 na doručak, pa ćemo na stazu 8:30, polako. Ako nešto mrzim kod trka, to onda ovo rano ustajanje, to mi je, brate, bukvalno najteži problem, ali kažu to, tako mora. Brate. Bukvalno dođe sad da hiper... Bum. Sad ću se razbudim konačno. Sam razio vidiško. Ali meni je sad bitnije što sledi posle ovog palačinke slatke. Da prvo sam kameru ili mi samo unosiš u facu, čisto da bi se bolje vidio. Da bi se bolje čuo. Odlično, da bi se bolje čuo. E, prijatno vas. E, takođe. Ne kažeš ti dobar tek. Ok, na auto idemo na stazu. Da, i kasnimo, jedno, po meni jedno 40 minuta. Valjda ću imati vreme da izvozim bar dva treninge. Ali dobro, juče smo izvozili tri, ono nezvanično, ajde danas bar dva zvanično. Malo je nezgodno što za street legal, nemaš kvalifikacije, nego mora samo da priviš klasu i to je to, znaš. A najkasnije ćemo da objasnimo šta je street legal i koje su klase, jer ja još uvijek nisam tačno siguran šta i koliko vozim. Niko ne. Ne, objasnili su mi, 6 ljudi mi je objasnilo 9 puta. Ovaj, u čemu je razlika i zašto su bacili taj street legal, tu novu, da kažemo, klasu pored street race-a i dalje mi nije jasno. Mislim, jasno je meni da je poenta da se tu trkaju kola sa potpuno fabričkim performansom, znači bez vađenja sedišta i toga, ali mi nije jasno to što se tu ne računaju sekunde reakcije, to mi je apsolutno ne mi logike. Neko bi rekao da je takmičenje bez pitanja, imaš jednu papučicu koju treba da stisneš i ne treba čak i da menjaš brzinu. Imaš DSG. Ljudi misle, znaš, kao da je to u principu ono šta imaš, pa da, jeste, ovo je prvi put zapravo da vozim na semafor i prvi put da vozim na semafor. Prvi put da vozim ovaj auto na semafor i prvi put da vozim DSG na semafor. A šta znači na semafor? Pa znači zvanično da se ne trkaš ilegalno na spuštanje ruku, nego imaš semafor da ti zapravo semafor meri reakciju. I stvarno je nezgodno kad mnogo lakše na manuelcu, jer ti znaš, ti možeš da ga držiš na kackalici i da kreneš. Ovako ti kad pustiš na DSG u kočnicu, kad kreneš iz lanča imaš ozbiljan delay. I onda ti mora da puštaš napred kočnicu, a onda rizikuješ da overiš red light. Ne, u glavi, znači, ništa ne razumijem, ništa ne kapiram, znam sam. Ali nije lako.
ali jako. U, zamisli, nije ovo. Eto. Kako su ovo lepi uopšte, brate. Dobro jutro. E, mi smo zakasnili, treba nešto da... Ti si juče odradio prijavu, ništa. Sad ću zdravio. Dobio si broj. Jas, sve. Ništa, sad ti idu trenizi prizdarije. Do kad su, broj, do kad su trenizi, brate? Trenizi, a ovu... 12.1. Pa nisam zakasnili uopšte. Kod mene platiš ulaznicu. Što? Kod mene platiš ulaznicu. A pa si ulaznica? Ozbiljno? No, Evropa standardi je. Čekaj, koliko ulaznice? Pa nema džabe, vraćam uvek. Čekaj, ja kao trkač plaćam ulaznicu. Svi, svi. Koliko para? 100 kuna. Hoćeš u eurima, to ti je 20 eura. Pa da platimo u eurima ili u kunama? Bolje u eurima, već. Pa da imaš sitne eur. Pa imam 50 eura, već. Imaš da vratiš eur, nemaš? Pa, u kunama ili u eurima. Ajde vidi ako je možeš u... U eurima. U eurima, već. Kako ćeš? Može, a daj mi kunama, sve jedno, brate. Potrošit ćeš, brate. A, potrošit ću, realno ću. Ćao. Dobro, vozim, brate. Vidimo se, čao. Vidimo se, srećno. Ćao, hvala. Da se staza ponaša drugačije danas. Jo, brate, ovo prvi trening subota, ništa, ćemo odmah okrenemo krug i odmah drugim. Da stanem da vidim kako će to da izgleda i šta će da izgleda. Ali, ovaj, čudno se ponaša auto, mnogo drugačije nego juče. Sad imam mnogo više snage i mnogo bolji grip, a opet sam klizno, brate. Ne znam. Ne znam, evo ne znam. Hvala. 66, 14.83, vreme auto 12.55, reakcija 1.5. Da, moram lunch ranije da namestim, brate. 12.55 je vreme sa auto, 12.55. 60 feet 2.0. Moram 60 feet bolje. Auuu, ala se ljudi, skupilo. Ajde da snimim malo što ima ovdje interesantno. Tu je negde Jaca. E, evo ga Jaca. Gde si Jaco? E, izvini, ja sam pomešao. Evo ga Jaca. A tu si, brate, ja te pomešao vamo. A pomešao si. E, aj kasnije kad budeš odvozao još ovaj trening, pa da snimim malo što ima od automobila ovdje. Ajde, a reci mi samo, da li bi ti imao muda da voziš motor ovdje? Ne. Ne znam koji to ljudi su dolaze, brate, tako se postavio motore, meni je to... Da, ali svaka im čas, smatri, to je priča, a ne ovo ovdje sranje. Ti je ranio neki mađar s kartingom, znaš i šta je to bilo, on sjedne nakon... I odletio materi, to je tek bilo jedan. Ne, ali ono je priča, snimio sam malo pre kako se oteo motor jednom liku, znači baš je ozbiljno materi, ono je opasno, opasno. Zajemno, i pritom si u punoj opremi i znojiš se na 4 stepeni, da, brate, da, da, a ti ovdje u šorcu se vozikaš ko... S upaljenom klimom, mi slušamo. Drugi trening danas, odnosno u subotu, zaboravio sam da upalim kameru, da kažemo neke tremice, tako da sad ćemo da imamo auto, sad manje klizu, sad sam probao desnu traku i nemam pojma više ništa. U suštini vozit ćemo u klasu 13, to je to, sad sam imao malo lošiju reakciju i prošli put sam zapravo imao lošu reakciju. 12.9, brat. E, si vjerovatno Ladiga. 12.9, Ladiga. Hoću iskoristiti tu priliku, dok se na stazi ovdje konkretno ništa ne dešava, odnosno u predstartu, da vam ispričam šta je fora s klasama. Ja sam danas prijavio street legal klasu, nikad u životu nisam vozio, ovo je drugi put da se ona vozi ukupno, vožena je samo prošla trka, mislim u Mostaru. Fora s tom klasom je što ja moram da vozim svoj auto i imam vreme auta, znači ne total time, nego ET, samo vreme auta u klasi koju sam prijavio. Pošto sam prijavio klasu 13, moram da vozim 13.0 i 13.99. Ja moram da vozim u tom vremenu, a pritom moram da pobedim protivnika koji je u
traci pored. Total time, se ne računa ili računa, pojma ne, ali generalno to je razlika među street legale i street race. U street race-u se takmičim sutra, to je ono klasika, znači imamo vreme auto, vreme reakcije i ukupno vreme se uzima u obzir, ko ima bolje ukupno vreme, on je pobedio. Za ovo se samo računa vreme auta. Kako ću završiti ovo, pojma ne, kvalifikacija nema, za sutra ima kvalifikacije, danas nema, samo upišem klasu i to je to. Tako da, koliko će to biti uspešno, ne znam, vidjet ćemo. Ja ću dan sve od sebe, ali opet kažem, ovde je najbitnije da se dobro provedemo, pa ćemo tek onda ostalo da imamo. Ako bude nešto, bit će, ako ne, nema veze. Ovde je kao na sajmu automobila, znaš da treba se deraš i ti ja, vrati. Ajde da pokažemo nešto auta ljudima, pošto ne može se osvrati gledati bukvalno odjednom, ali ajde imamo šta je nam omijeno i šta nam je najinteresantnije. Ajde, pritrčimo sve. Ajde, pa ne može osvrati, da ti ima 300 auta. Ne znam, ovo mi nešto nije toliko interesantno. Golf. Njega sam gledao ranije. I ovo tvoja firma proizvodila ove čunkove, vrati? Pa nije, ma da izvozimo za Hrvatsku, tako da možda jeste, ne? Nisam siguran. Da kažemo, auto koji je kockica, mene bi bilo strah da vozimo, što nikad nisam vidio manji auto, a pa tako brz. Motor pozadije, motor je izbešao iz RS6 ili RS3, kako beše? Ne jesem se tačno, ali ceo auto je... Da, jako brz auto, jako brz auto, ali ne znam tačno koliko brz. Meni je interesantno što je neko uzeo Alfu uopšte za projekat. To je onako baš dobra fora, znaš. Generalno ima najviše trojki, četvorki BMW i RS Audi. Baš više znači, RS, BMW. Sada si ovo, ova generacija koja mi je bila, nikad mi se nije sviđala, ova mi... Pa niko mi se sviđala. Ali više oni su uzeli za projekat, a tiđi broj. To smo snimali. Jasmo, njega nećemo, on je dosadan. Nekad je bio najbrži golf na Balkanu. Sad ćemo da imamo. Tako si ga ti nazvao, ne znam. Tako sam ga nazvao, tako on je rekao, ali sad ima brži. A ovo? VR6, uuu, sviđa mi se, duboki branik. Nice, napred slikovi, poloslik. Fireball. Evo je klip, ko nije gledao Zoki i se vozio ovom auto na suvozačom mestu i doživeo ono... Doživeo nervni slom, nervni orgazam. Ne znam. Pazi napred koliko boca. To je to? Taj klik, to je pre fazom 3 godine. Fireball. Tesla. Tesla je već, vidi me treći put na Osijeku i Baja dođe, samo ne vozi kvalifikacije. Da, vidio sam da nije vozi baš. Ok, dobro. No je, pa dečko zna koliko ide svaki put izgleda isto, samo tap tap. Vidi fitment u razeru. Very low. Give moderns hell. Nice. Ali vidi ovo osmicu. Ovo vidi G36. Vrat, dobro. Svaki je dobar. Ali ajde, pošto mi su učesnici, nećemo da ih previše gažemo, komentarišemo. Mada ćemo... To je M5 Competition, nisam vidio koje vreme pravi, ali... Ali totalno što se gažemo, street legal. Ovo je auto ti voliš. Polo GT, nice. Sviđa mi se. Malo pre mi se javio, mislim, vlasnik tog auta. Rekao sam ću doći kasnije do njega, ali nisam stigao da dođem, ali top je autić. Evo, Fondica jedna, brate. Moja omiljena generacija. Meni ona nikada nije bila cool, meni je ona starija. Meni je ona starija. Šta još ima od kola? Čekaj, pogledaj me, palo, molim se. Vidiš, šta ti cera? E, ovo je ono najbrži golf koji sam ja vidio juče. Jeziv je. Usro je sve, bre. I tebe usro, bre. Da, vlasnik je ranije vozio BMW, znamo se već par godina i keže dosta mu od BMW-a. Batalija to prelazi na vagine. Mislim... Kako ide, brate? Forenžo se lakše tuniraju, znaš, od BMW-a. Opa. Evo, još jedan R. Uve, čudan s ovim farovima, brate. Interesantan, ja? Da, samo mi ovaj branik malo puni. Malo je creepy, ja? Evo ga, TTS, isti kao moj, pravimo slična vremena, ja sam malo brži. Prebit će me. RS3. Ovo ono što si juče vozio, ne znam, snimio. Osam juče vozio, nisam. Osam vozio juče i mislim da je ovo jedan od najluđih auta koje sam vozio u skorije vreme, ne zato što je prebrz, nego zato što ga voziš, imaš utisak da si u fotelji, a ja sam ga izvozio prvi put, ja mislim čak u D modu menjača, 11.8. Znači auto ima koliko, 700 plus konja, S8, jezila stara. Pa imam preko 2 tone, a pazi točak koliki je. Još jedan R. Ovo je neko sranje. Da, ovaj kao neki lom, BMW, ovo je isto jako brzo, mada nema i puno, TTRS nova generacija, pazi ovo. Možda sledeći moj auto, bre. Mada realnije je TTS, iskreno, ali ovaj točak mi je brutalan, najljepši Audi je u točak u posljednji, ne znam, 10 godina koji su bacili, ovo je felon, bre. To bi stajalo na mom bomba. Najbolje stvar u boje. Pa ne ide mi, brate, boja sa ovim sivim retrovizorima i sad. Sve ide savršeno i sve... Misli da mi je bilo bolje da je black. Sve ide. Znaš šta, svašta smo izvrtili, nismo rekli koji je naš omiljeni, brate. Koji je do... Čekaj, da dođemo do kraja. Pazi, resova koliko ih je, znači. Ja ne znam, samo Audi, Golf, BMW, Golf,
vreme da čuvu. Sve Nemci, brate. Nije šibr, ali jeste kupe. Golf Cats. Golf 1 GT, Golf 2 GT. Golf 3 GT. E, veće da mi Juice lupi kopire peke. U, vidi boju, brate. Ne znam, počeo sam se ložim na plave boje, brate. Da, imam četiri kompetišnje. Sličan kao što si ti. Da, Fiat. Kupe. Znači on doći? Još je Golf. Treba bi dođe, ali ne, nije do sad došao. I verovatno, zapravo sigurno najbrži, najluđi auto, Konopeko, Audi. Pa da ja ne znam koliko je to Audi, koliko je svemirski brod, znaš, budimo realni. Do kraja, ajde snimi sad njega, ima pa dobro, nego faro, nije. Nije, nije, ima još, ovdje još jedan, to je to. Ne znam, šta ti misliš, šta je po tebi ono, do sad, da kažemo, najluđi? Po najluđi ovo je Audi, da pitam. Dobro, ajde, ali ja bih njegu malo dalje kasnije, možda sutra. Dobro. Ajde, ajde njega ostavimo do sutra, a da vidimo danas, legalno, mislim. Legalni automobil. Pa, street legal. Da, jer njih je zapravo najviše i ono, 90% publike je vozi takve automobile i možda bi došlo sutra da, ili sledeći put da vozi. Meni je ovo tamo. M4, a? Auto je zver, bro. Mislim da je najbolji auto ovde parkiran. Od... On se neće takmičiti. Auto je zver, neće. E, jebi ga onda ništa. A znaš šta je fora? Šta? A šta, mora da se takmiči? Pa da, kao biramo... Pa jebate, ja sam teo da kažem ovaj jedan koji se ne takmiči. Ja sam teo kažem ono osmicu tamo u ciklama boj. Da. Znači, od 50-100 auta ovde u Street Legal klasi mi smo izabrali dva koja se ide takmiče. Biće glupo ako kažem da mi je možda najzanimljiviji ovaj TTRS, ono, od... Vidi, bit će još gluplje ako ja isto to kažem jer sam to hteo da kažem. Stvarno mi je najzanimljivije što drugačiji. Znači, od TTA i treće generacije nema ni jedan ovde, osim njega. I ovo, znaš, od treće generacije jedan i jedan i odmah je TTRS u crvenoj boji. Sa cool tablicom. Da. Kupio ga Bajan, nikad nije stisao gaz do kraja, došao ovo na trku. Ne, meni je bukvalno najinteresantniji auto. Ne, auto je brutalan. Ovo je difuzorčano pozadnje. Znači, čekaj, složili smo se u ovom klipu da nam je obojci od Street Legal automobila koji se takmiči najzanimljiviji ovaj. Da. Zoki se prevrće, mater, tamo... To nije, ono... Na svoje ležeće. Po crveno je, bret. Znaš kako se zove ovo boje? Lava. Red. Ne, lavaški red. Eto. Gdje ste Ilijev? Ko je Ilijev? Najodnijeg ovo si da znam, samo Goran Ilijev. Goruživa, bre. Street race. Vidimo sljedeći para, Audi TT sa brojem 66, Aleksandra Kuzlić. Protiv njega sa brojem 59. U BVO nam je Mislava Čačić. Čini se kao tjesna borba, ipak kao da je Audi malo ispred. Da, da, tetka brža na kraju. Prošli par, oba dvojica probili, by the way, ja nisam obraćao pažnju, vi ako ste gledali gore, semafor identično, 12, 7 i 1 i drugi, nažalost probijaju, jako su dugo čekali na startu, preko pola sekunde, jedan i drugi, ali nije pomoglo, obojica su probili klasu. Snima atmosferu iz boksa. Igor je taman presto da jede kiflice. Sun protection, Tijana jede kiflice. Uroš ne jede. Uroš ble, baš ga briga. Jednoga Vučko ima tremu, vozika se u krug, neko će ga diskvalifikovati za ovo. Ne, nije ovo Vučko, nije obio Vučko. Ne, nije. Tako da, eto ljudi, šta vam kažem, najbitnije je da je dobra atmosfera i da su kiflice vruće. A
vruće su od vrućine. Vruće je šta god staviš vruće. Pa vruće su, da. I ja, ima neka voda, brate, hladno. I voda je vruće, bro. Imaš led, brate. E, znaš šta je dobro ako ništa drugo? Što sam brzo ispao. Biće manje igru materijala za montažu. E, igura, što nisam? Brže će klip. Brže će klip. Pripremamo se za trke sutra. Ja vam ovo moram pokazati. Ako se pitate gdje se nalaze soglasa sve OZ Ultra Leđera i generalno OZ točke, pogledajte. Jedan OZ, drugi OZ, treći OZ, dobro, četvrti OZ, peti OZ, pa ja ne znam stvarno šta je ovo. Ceo OZ ovdje. I evo, nastavili smo vlog, ovo je iz drugog ugla odavde. I mi smo, koliko ima sati prije? Pa, kasno, 10 do 11. 11 sati. 9, ako pitaš alarm. Da, jebi ga, idemo. Idemo da jedemo nešto i da se nađemo sacu. I to je to. Evo nas drugi dan, znači nedelja, danas vozim street race, ono klasično, kvalifikacije su već počele, ja nisam stao u red, jer sam zaboravio, nisam ni čuo, jesu ovi? Snimi ovo, pogledaj, Clio, Unardo, Grey, Audi boy, vozim koliko Audi je, evo ga još jedan levo ovdje, takav, evo ga, i jedan Clio, evo ga još jedan levo, evo. Uglavno, svi su isti. Najpopularnije boje ovdje. Meni je lepše na Clio nego na Audi, lepše na Clio. Uglavnom, sad će kvalifikacije, moram da idem, ja stanem u red da potvrdim klasu 13, nju ću voziti danas jer u njoj sam najkonkurentniji i to je to. Igor je danas spavao malo duže, tako da nije snimio ni jedan trening, ništa nije snimio sve do sad. A sad ćemo da malo se ubrzamo, može? Može, ajmo. S8, Audi za koji ste me mnogi pitali, niste namo. Jedna devojka je spojila na radiju, na nagradnoj igri, vožnju u jednom brzom auto i organizator je odlučio da to bude baš ovaj auto. Jer je ono vozački brz, jedan od najbržih ovdje, opet je prilično, da kažemo, komforan, ozbiljan. Pa može da sedne na suzačnom mjestu. Da, na kraju krema organizator je došao i rekao, ko imate brz auto sa dva sedišta? Da. Mi smo rekli, ovaj ima sa pet, ali samo jedna devojka je spojila, tako da, sad ćete kako to izgledalo. Ok, ali trebam šta, napad? Preudoban je auto. Zašto? Preudoban je auto. Pa. Ovo je spasno. Da, jebamo. Ja, ovo je vruće. Buraz, ajdi srećan. Hvala, špehar. Brate. Hvala, ajdi digni havu, brate. Super, da vidim. Vozim sa Fiat Unom. Koji je jako, jako brz. I on i ja smo brži nego što bismo trebali realno biti. Tako da ćemo sad da vidimo. Fiat Uno protiv Audi TT. Vladan Balaban i Aleksandar Kuslić u Audiju. Brži od tetke. 13.0, 13.1, 5.000 inke, 13.09, 5 i 13.1, 5.000 inke razlike, ali sasvim dovoljno za Balabana. Dalme, Rik, jebe, vrat. To je Bruno Kovačević. Jevo te, ispo sam, brate, 13.100, Lik je vozio 13.095. Jevo te, dal me lik jebe. Ja ne verujem, brat. Pazi vreme, 13.100, on vozi 13.095, baksus broj 13. Znači, 13, alo, pogledaj izlaznu brzinu, Burazero, 172.4, 172.74, identična. Bio sam brži na vreme auta,
imao sam, kako se zove, ne, brže vreme na pola staze za pola sekunde, imao sam bolje 60 feet, samo mi je bila reakcija lošija, međutim, da sam imao malo bolju reakciju, vjerojatno bi probio klasu. To ti je 5000. Ovo vam moram pokazati, najluđi i najbolja osoba po meni na stazi. Kako je odletio Konope, kada vidimo koliko to može biti sad vrijeme. 8.050! 8.050! Malo je bilo poljoprivrede gore, čini se da je malo orao njivu, ali nevjerovatno. Dimo je kraj, vidite ovo, 8.057 vrijeme. 60 feet je bio 1.337 i izlazna brzina 290 km na sat. 290 na sat na 400 metara. 8.050 vrijeme auta, 8.1 ukupno. Spustio je još upravo sada novi rekord pred svima vama ovdje. Ponavljamo, najbrže vrijeme odloženo ikada u povijesti street race-a u svim mojim prostorima. Trebamo, pitali smo jedan put Konopeka, kaže najmanji problem je odvozi, treba stat tamo gore sa 300 na sat. Pitali smo ga zašto ne baca padobrane, kaže ko će to posle slagat. Ozbiljno, to je čovjek rekao, ne da mu se slagat padobran, zato koči bez padobrana, ali možda bi trebao, jer čovjek skoro sa 300 na sat izlazi gore i upravo evo pred vama je pao. Još jedan rekord, 8.050. E, ljudi, moram se zahvalim. Ovim ovdje ljudima, ajde, znači, doću vam posle sve Instagrame, šalim sigur ću da. Nemo Instagrame, da. Tijena, Igor, Juroš, došao čovjek iz Rusije, brate, i odmah došao ovaj da isprati. Zato, hvala vam puno, moji drugi, hvala vam za kiflice. Bile su dobre, zabetonirao sam jutros od njih. A Igor je isto. Ćao, no, iskreno vidi, na prvom mjestu mi je bilo ovdje zezanje, brate, i ono, cijelo ovaj doživlje i cijelo ovaj dojam, vidiš ovaj. Sad ja vrtim Igor oko sebe, cijelo taj dojam, to. Ne znam šta da vam kažem, hvala puno svima koji su nisam plaćen to da kažem, ali hvala puno svima koji ste došli, slikajte s nama, da uzmite priveske, da nas podržite. Stvarno, hvala puno svima, brate, da? Matori, si ido? Jebote, ja ne veram, brate. No rest, no, no, I've been down so long that my mind can't get no rest, no, no, this ain't easy, darling, 'cause the devil's on my trail.